Sad prljaće vas sad. Pa ćemo zaletiti se, vidiš sad ovo. Brate, duboko, evo, vidi. Ovdje sam ja onda prilađen. Krv mi priđe. Ja da je nisam prišao, bi zavićao se izgranstvo onda. Jasno, potaće mi neko. Ali ovo je, brate, mera. Pusti svoje, Maka, treba ga pusti malo odmah i bu. Pak me izgađao pred njom. Lika is... Tu mu je tabio is. Ovo je kurac, sad ćemo da vidi da prima on gaz, man. Kako gospod? No. Ja, Zlatan i mali. Petre! Aj ti, Franja, vidi kakav je reč. U mene, jel? Ja. Kašto se odpojilo?